Finovski super doručak. Zdravo, Medonjo. Zdravo, drugari. Tvoja korpa je prepuna, Medonjo. Šta imaš unutra? To su moje namirnice. O čemu govoriš? Namirnice. Nameravam da sutra napravim bogat i obilan doručak. Kakav je to obilan doručak? Pravit ću palačinke. Biće i supice, jaja, pahuljica, kroasana, sira, krofnica, kobasic. Šta poželite? Njama! Ja sigurno dolazim na taj doručak. Zašto ne bi spavao kod mene? Tako ćeš ujutru odmah moći da jedeš ukusan doručak. Wow, njama! Mogu li da idem, Ružo? Molim te. Naravno da možeš, Zekane. Čekaj mene. Spreman sam, Medonjo. Hajdemo. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Lep provod. Nikada nisam spavala sama kod kuće. Šta da radim? Ostoja će znati. Zdravo, Ružo. Zdravo, Ružo. Hoćete li ti, Zekan, da se provozate? Ne, hvala. Ja idem da posetim Ostoju, a Zekan noća spava kod Medonje da bi ujutru jeo njegov obilni doručak. Vidimo se. Sviđa mi se taj obilni doručak. I mi ćemo da imamo takav. Naš će da se zove Banetov džinovski ukusni doručak. O, njama, jedva čekam. Misliš da je Ruža dobro? Da, ma ne brini. I Ruža će doći na moj džinovski ukusni doručak. Hajdemo, idemo u kupovinu. Drago mi je da će Zekan da se zabavi, ali mnogo će da mi nedostaje. Sigurno ima mnogo stvari koje možeš i bez njega. Mogla bih recimo da slikam, ili da zalivam cveće, ili da u miru čitam knjigu bez prekidanja. Nije strašno što sam sama. Ne treba da sam... Ja ću da ti dođem. Lepo od tebe, Plavka. Ne treba da se zahvaljuješ. Provešćemo divno večer samo za devojčice. A naš doručak će da bude mnogo bolje od Medonjinog. Hajde da se igramo, Bane. Zar to nije naš činovski doručak? Da, ali... Samo bih malo da prezalogajim. Ogladneo sam od onolike kupovine. Vreme je za spavanjac. Ne, još nije vreme za pranje zuba. Ja uvek u ovo vreme perem svoje zube. U redu, ali pre spavanja Ruža i ja radimo i druge stvari. A šta to? Možemo li sada u krevet, Zekane? Uskoro! Gde ću ja noću da spavam? U Zekanovoj ljuljašci. Topla je i udobna. Ne mogu u tome da spavam. Treba mi udobno gnezdašce. Mogla bih da napravim gnezdo. Ako bi ti pridržala ovo... I onda ja uradim nekako ovako. Ups. Ne spavati se. Ne mogu. Neobično mi je bez Ruže. Ja brojim zvezde kad ne mogu da spavam. Znaš li imena zvezda? Imaju imena. Da. Vidiš li onaj skup zvezda? Sazvežđe Veliki medved. Wow, pa to si ti. A sazvežđe Veliki zec? Pitam se šta Zekan radi upravo sada. Možda je i njemu teško da zaspi.
Oj, dalje ne mogu da zaspim. Probaj da brojiš zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Ups, premašio sam. 1, 2, 3, 4, 5. Ona je prelepa. O, zabrojao sam se. 1, 2, 3. Plavka, spavaš li? Plavka? Oprosti, Plavka. Nisam htela da te probudim. Zekan to stalno radi. Oh, nedostaje mi. Ponekad se naljutim na njega jer je tako glasan i neuredan. Ali znaš šta? I to mi nedostaje. Baš lepo, ružo. O, Zeko, kakva noć. Kako si ti spavao, Zekane? Mislim da nisam. Da li je sada vreme za naš obilni doručak? Ne još. Vreme je za jutarnju šetnju. Savršen početak savršenog dana. Hajde, idemo, drugar. Žao mi je što nisi spavala, Plavka. U redu je, ružo. Znam tačno šta će opet da nas razonodi. Zaista? Odmah se vraćam. Da li idemo do ruže? Ali šta je s našim obilnim doručkom? Ohohoho, ima dovoljno vremena za doručak. Idem do Medonje, dovešću Zeka na ruži. I onda ću konačno da se naspavam. To je to. Panetov super obilni doručak. Da, žao mi je. Uzeo sam da prezalogajim, a pojeo sam sve namirnice. Oprosti, Stano. O, u redu je. Još sam gladan. Znam, idemo do Medonje. Sigurno ima hrane i za nas. Juhu! Medonjo, Zekane! O, gde li su? Zdravo, Medonjo, došli smo na doručak. Plavka, gde je Medonja? Nestao je, a i Zekan je nestao. Idemo do Ruže, ona uvek ima rešenje. Ruža! Ruža? Nema ni nje. Ne brini, Zekane, naći ćemo je. Medonjo, kud li je nestala? Zekane, Medonjo, našli smo vas. Ali, gde je Ruža? Ruža! O, Zekane, toliko si mi nedostajao da nisam oka sklopila. I ti meni, Ruža. Brala sam jabuke za tvoju dobrodošlicu. Praviću medinu pitu od jabuka sa cimetom. Njama! Hoćemo li konačno da se naspavamo? Nadam se. Svi spavaju. Da, izgleda da nema ništa od onog obilnog niti džinovskog doručka. Osim... Ne, uspavao sam se. Uspavao za šta? Vreme je za obilan džinovski doručak. Ovo je najbolji obilni džinovski doručak na svetu. Hurra! Naš obilni džinovski doručak je bio toliko ukusan. A svakako je lepše jesti u tvom društvu, Ružo. O, hvala ti, Zekane. Nedostajao si mi. Dakle, mislim da ovo treba proslaviti uz fantastičan ručak, spektakularnu užinu i najukusniju večeru na čitavom svetu. Šta kažeš? O, Zekane.
živići idu u goste. O, obožavam da osetim povetarac na licu dok se vozim. A ti, Zekane? Ja osjećam tvoj šal na licu. Zbog čega Lola hoće da te vidi danas? Pomenula je neko noćenje. Obožavam da budem u gostima. Wow! Pa, kočnice rade. Ne mogu da preskočim. Ne vrijedi, Medonjo. Prevelik si za kanap. Možda je kanap i suviše mali. Ruža je u pravu. Treba nam veći kanap. Doneću ti jedan čim se vidim s Lolom. Tvoj šal je opet na mom licu, Ružo. O, zar Ruža nije divna? Oprosti što kasnimo, Lolo. Važno je da ste stigli, Ružo. Ruža je pominjala da će neko da spava kod nekoga. Da, treba da vas zamolim za uslugu. Odgovor je da, bit će mi čast. Hvala ti. Vreme je da žirići dođu, da borave malo kod mene. A, baš žirići? Ali... Pitala bi ostaju za dozvolu, ali iako ga vidim i čujem kako hrče tokom noći, nikad nismo razgovarali. O, kakva šteta! Odmah ćemo da odemo da ga pitamo. Zar ne, Zekane? Hajdemo! Ružo! Šal! Šal! Najbolje si stano, posle mene, naravno. Oho, ja bih bio najbolji da mogu da preskočim. Požuri, Ružo. Mislio sam da ćeš da mi pomogneš. Hoću da preskačem. Tako će i biti. Za mnom. Zar ne treba da sačekamo Ružu? Ko zna gde je? Hajdemo. Zdravo, Ostoja. Ružo, Zekane, zdravo! Imam poruku od Lole. Poruku od Lole? Za mene? Da, pitala je da li živići mogu da prespavaju kod nje. Hoćemo! U redu, pustit ću vas da idete. U koje vreme treba da idu? Mislim da smo zaboravili da je pitamo. Kakva šteta što ne možete da razgovarate, Ostoja. Šteta je i što nemamo krila. Tako bih voleo da mogu da letim. Tako je, Plavka. Ona može mnogo brže da stigne do Lole. Plavka! Plavka! Evo me. Da li možeš, Ostoji, nama da učiniš jednu uslugu? Žao mi je, ali trenutno sam veoma zauzeta. Ali ne predugo. Pernata stvorenja više neće da sede na groznim bodljikavim grančicama. Ja, Plavka, izmislila sam sjajno mekano penasto gnezdo. Evo ga, tram! Pa, gde je? Pokazat ću vam ga kasnije. Prijetan dan! O, sve je na nama, Zekane. Mislim da Ruža i Zekan nisu tu. Otišli su do Lole, sigurna sam. Vidi ovo! Jedan super dugačak kanap! Baš. Treba da ih pitamo. Šta? Šta je sa vama dvoma? Ruža bi dozvolila, samo što trenutno nije kod kuće. Lolo, Ostoja pita kada živići treba da dođu kod tebe. Neka mališani dođu dok sunce zalazi i dok se dan stišava.
Kad počne da se smrkava, Zekane. Aha! Sjajno! To, vidi ovo! Tako je! Brže, Medonjo! Hajde, Bane, hajde! Mogu li ja da pokušam? Još malo! Vrti kanap, brže! Lola kaže da žirići dođu u sumrak! Sumrak! Idemo! A kada će da se vrate kući? Molim te, odleti do Lole, Plavka. Iscrpljeni smo. Žao mi je, Ružo. Ne prenosim poruke. Ja pravim luksuzna gnezda. Hajdemo, Zekane. Barem je nizbrdo. Šal, Ružo! Šal! Da li je sada na mene red? Pusti Medonju da preskače, Vane. U redu. Ti si sledeći. Ali prvo da vrtiš kanap najbrže što možeš. Obećavaš? Obećavam. Vrti! Toho! Kako sam brz! Jupi! Ne! Šta se dogodilo? Treba odmah da kažemo Ruži. Da, ona je kod Lole. Ti joj reci, Bane. Šta? Baš lepo. Iako sam iscrpljena, Zekane, toliko mi prije ovaj letnji povetarac na licu. Da, baš prija, Ružo. Čuvaj se! To je bilo blizu. Oprostite na smetnji. Što smo vam pokidali crevo? Crevo? Pa, da, imali smo malu nezgodu. Učili smo Medonju da preskače. Nema veze, drugari. A to crevo mi je dalo sjajnu ideju. U redu, Ostoja. Sada razgovaraj s Lolom. Zafrkavate me. Zaista mogu da razgovaram sa Ostojom. To je tako uzbudljivo. Proba. 1, 2, 3. Proba. 1, 2, 3. Proba. 1, 2, 3. Proba. 1, 2, 3. Halo, čujete li me? O, da. Zdravo, Ostoje. Razgovaram s Lolom. Pa, kakvo je tvoje korenje, Lolo? Moje je baš nešto nestašno. Spavaljac! Hop, spavaljac! Gotovo! Verovali ili ne, prvo pleteno gnezdo na svetu. O, da, tako je udobno i mekano. Šta? Baš izgleda udobno. Možeš da ga poneseš. Baš smešno. Ružo, mogu li da se vozim napred ovaj put? Naravno. Idemo u goste! U pravu si, Ružo. Nema ničeg lepšeg od vožnje dok ti letni povetarac miluje lice. Zekane, skini to gnezdo s glave. Kad stignemo kući, Ruža. Skini to, Zekane. Golica me. I stižemo do Lole. Zekane.